Kada je Isus to čuo, povukao se odande čamcem na pusto mesto da bude nasamo. Ipak narod je to čuo, pa je pešice krenuo iz gradova za njim. Izašavši iz čamca, Isus ugleda mnogo naroda. Sažali se na njih, te izleči bolesne u narodu. Kada je palo veče, pristupiše mu njegovi učenici i rekoše mu: "Već je dosta kasno, a mesto je pusto. Zato raspusti narod, neka ode do okolnih sela da kupi sebi nešto za jelo." A Isus im reče: "Ne treba da idu. Dajte im vi da jedu." Oni mu rekoše: "Mi nemamo ovde ništa drugo osim pet hlebova i dve ribe." On im reče: "Donesite mi ih ovamo." I pošto je naredio narodu da poseda po travi, uzeo je onih pet hlebova i dve ribe, pogledao prema nebu i izrekao blagoslov. Potom je razlomio hleb i davao učenicima, a učenici narodu. Svi su jeli i nasitili se, a učenici su pokupili još 12 kotarica preostalih komada. Onih koji su jeli bilo je oko 5000 muškaraca, ne računajući žene i decu. Isus je odmah zatim poterao učenike da se ukrcaju u čamac i da pre njega otplove na drugu obalu, dok on ne raspusti narod. Oprostivši se od naroda, otišao je u brda da se nasamo moli. Spustilo se i veče, a on je još uvek tamo bio sam. A čamac sa učenicima je već bio na velikoj udaljenosti od obale, šiban talasima usled protivnog vetra. Negde između 3 i 6 sati ujutru došao je k njima hodajući po jezeru. Ugledavši ga kako hoda po jezeru, učenici su preplašeni govorili: "To je utvara!" i od straha povikaše. Isus im odmah reče: "Budite hrabri, to sam ja, ne bojte se." A Petar reče: "Gospode, ako si to ti, zapovedi mi da dođem do tebe po vodi." Isus mu reče: "Dođi." Petar izađe iz čamca te hodajući po vodi krene prema Isusu. Ali videvši jačinu vetra, uplaši se te poče da tone. On povika: "Gospode, spasi me!" Isus odmah pruži ruku, dohvati ga i reče mu: "O maloverni, zašto si posumnjao?" Kada su ušli u čamac, vetar se umirio. Oni u čamcu pokloniše mu se i rekoše: "Ti si zaista sin Božji." Kada su preplovili na drugu obalu, pristali su u Genisaretu. Pošto su tamošnji ljudi prepoznali Isusa, razglasili su to po celom onom kraju, pa su mu doneli sve bolesnike. Molili su ga da samo dotaknu rese njegove odeće i kogod bi dotakao, ozdravljao bi. Tada neki fariseji i učitelji zakona iz Jerusalima pristupe Isusu pa ga upitaju: "Zašto tvoji učenici krše predanje naših starih? Oni ne peru ruke pre jela." Isus im uzvrati: "A zašto vi kršite Božiju zapovest zbog svojih uredbi? Jer Bog je rekao: poštuj svoga oca i svoju majku, i ko naruži oca ili majku, neka se pogubi. A vi kažete: ako neko kaže svome ocu ili majci, sve što ja mogu da ti učinim je žrtveni prinos Bogu, taj onda ne treba da se stara o svome ocu. Tako ste ukinuli Božju reč radi vašeg predanja. Licemeri, dobro je prorokovao Isaija o vama rekavši: ovaj narod me poštuje usnama,
ali mu je srce daleko od mene. Uzalud je njihova pobožnost. Njihovo učenje naučene su zapovesti ljudske. Zatim je pozvao narod i rekao: slušajte i razumite, čoveka ne čini nečistim ono što ulazi u usta, već ono što izlazi iz usta, to ga čini nečistim. Tada su mu pristupili njegovi učenici i rekli mu: znaš li da su se fariseji uvredili kada su čuli ono što si rekao? A Isus im odgovori: svaka sadnica koju nije posadio Otac moj nebeski, bit će iskorenjena. Pustite ih. Oni su slepci koji vode slepe. A ako slepac vodi slepoga, obojica će pasti u jamu. Petar mu reče: objasni nam ovu priču. A Isus reče: zar i vi još uvijek ne razumete? Ne shvatate li da sve što ulazi u čovjekova usta, odlazi u stomak i potom se izbacuje napolje? A ono što izlazi iz usta, to izvire iz srca. To čini čoveka nečistim, jer iz srca izlaze zle pomisli, ubistva, preljube, blud, krađe, lažna svedočenja, pogrdne reči. To čini čoveka nečistim, a jesti neopranim rukama, to čoveka ne čini nečistim.